Mi ovog puta ne idemo stazom levom, kako bi još nao dokman, koje kažu što teže već lakše. Sad njima je ovakav kadar nestručan. Ovakav kadar je ovo što radim sve da... To je... Ču ti dam ja tebi. Ne mogu nas snimati. Jel noće da izjavu. Zadne. Izvor Spring. Da vidimo šta je to. A ja pijem. On je bez pića. Pa evo. Da čekaš. Umesto da me pohvali, vrani se. Umesto da me pohvali na neku akciju, na svaku akciju me kudu. Nego li se prekrstiti? Moja. Nego li se prekrstiti? Treba, brate, da su naši isti. Kako vide, da ne, to šta radi? Maja? Pa neće, stali su. Evo želim da budu. Ja zagovorim. Nosika mašta, nosika mašta se vidio preko farme, ovaj pantalon. Ovo sad što se vidi ispred nas, gledaj. To je Vrdenik se, samo ne znam. Drugi vrh, i na Jevaj da se zove. Ovo, pogledaj šta je to. Da, ispred nas. Pa to je deo Vrdenika, ali valjda je, ne znam na Jevaj. To se, evo sad ću ti kažem, to se zove... Pogledaj. Jela. Znam da je na Jevaj. Taj vrh, ovdje. Jela, evo. Evo, se stavi ispred kamera, ajde, jedan detalj. Evo, sad ću da ti zoomiram samo. Evo, to je sama čas da vidim kako će to da... Da ispadne. Ako može, da. Dobro, ne, dobro, ruku, nekako... Sani. Evo, vrati zoom. Čekaj da ga vratim samo. Ovamo, vidiš, izgubio sam ga. Aj sad. Sani. Zašto neće da ga... pokazuj prstom. To je to. Gledaj, odlično. Znači, ovo gde je... Ovo je taj
taj vrh jela, znači 1313 metara. Gde se vidi ispred nas? To je ovo livada ta. Livada, odlično. To je ta livada i ta zaobljena. Znaš ti šta je ovo sad? Ovo je prava. Blago. Ovo je nešto što para vredi. Ave, znam, Mišo. To je i moj hobi. Samo nemam oprgu, je to ja. Samo ovo od oprve krve. Svaki komentar je suvišan. Ja krećem levom stazom, gde i svi ostali planinari.